Gdje ćemo sad drva istovati kad imaš ograd? Ono polako neka majko ispod. Ne mora on uć vam. Možda to mogu. Pa mogu. A teško ono bi krčuje. Možda ono da drvata. Slava iz klipe. Ja nemam ništa u kavu. Kane, mora mi ovdje isto oždeva. Ja ne znam to mi je kod. More, kad je to? Znaš Evo sad imaš još 5 metara. Ček, imam. Zdravi živi. Kome se zapaljuješ? I ti i onaj ko je davo. Bogu i evo kaže ovdje pred kamerom. Pred kamerom i ovom humanom brdu. Organizacija. Bogu humanitarna i organizacija. I oni što su kupili. Eto. Ja kako ću? Hvala. Ovo dok sam bio slaba sam, Bože, a malo ovo počela se brat za Bajrama, da prostrem, do prala. Otrat još malo i... Eto. Hvala im. Nek su živi i zdravi. Nek su živi da nisu da, ne daj Bože. Ja kažem, niko mi dadne neke živi i zdravi, niko ne da neke. Što? Pa umrće mi svi, vidjeli smo kako svi to umiri. Trzni malo, ej, trzni! Nije uštevne, uštevne što dozvu. Jest! Jes, haman. Ajde, ajde! Gotovo je! Žao mi one voške. Neke ima, neke ima. Meni jedna dosta kad drugi. Odmah nije dobro. Neka narod dobro, da mi nije narod, mogo bi napatio. Zebe za ovdje drva. Treba da budu prava. Zima je još.
Ljudi, hvala Bogom dao zdravlje veselo i daće vam Bog. I uzdravlje veselo. Umorate ova ruka da liva krva. Drži ovako, ja daju hranu. Evo je. Evo, gledaj. Evo je. Polako ti se Bog složi. Hvala. Aj sad može. Nalazimo se u Gornjoj Puharskoj ispred kuće Ramadana Čustića, kojem je Humano brdo doniralo 5 metara Ja drva. Bogom dao zdravlje i veselo. Da mi nije narodno, ja bi se napatio. Ramo i njegova žena nemaju djeci, žive sami, ne rade, narušeno im je zdravlje. Trebaju su mi dati penziju, nisu mi dali. Radio je prije rata. Tila nemoj posao. Žeži. O zebe. Uko. Hej, ti meni vićeš. Da te bilo. Gdje? Hajde buci. Gdje li uko? Hajde neki, onda se malo vidi tako. Al čarape. Čarape su i tu. Zaboravila. Pa nemoj zaboraviti. Kako zaboraviti ovo Otići ću straže želiti? još više onda, Fadile. Ne. Jel se snima još? Ja se isto zahvaljujem u svoje ime i u ime Ramine. Hvala Humanom brdu i svim dobrim ljudima. I u zdravlju veseli prošli vremena. Neka naroda zdravlja. Da mi nije naroda, Bogom ja ću se napati. Eto. Ne treba, neće on slet. Ti ne znaš ti malo ništa, brate. Ne treba, neće on slet. Znaš kako ti treba već istresat to. Samo okreneš tamo i istreseš i hajde. To nije išao bom. Dobro, ide neki strese pa onda